problem, ja bih da počnemo sa današnjom prezentacijom. Dakle, hvala vam što ste se odazvali pozivu i došli da svojim prisustvom uveličate ovaj jubilej. Radi se o izložbi koja je organizovana povodom 140 godina od rođenja jednog velikog ekonomiste, a to je profesor dr. Jozef Schumpeter. Tu izložbu sam namerno postavila sa željom da našim korisnicima i potencijalnim čitaocima predstavim lik i delo austrijsko-američkog ekonomiste i profesora univerziteta u Harvardu. Dakle, naziv moje prezentacije, a i izložbe, jeste Jozef Schumpeter u elektronskom okruženju Akademskog bibliotekarstva Srbije. Ovde je slika stručnjaka o kojem govorim, rođen je 1883. u Treštu u Moravskoj, to je tada bila Austro-Ugarska, danas je Češka republika, preminuo je 1950. godine u državi Connecticut u Sjedinjenim američkim državama. Svojevremeno je studirao kod čuvenog profesora Eugena Bembaverka, koji je na njega u stručnom smislu izvršio uticaj. Osim toga, Jozef Schumpeter je predavao na univerzitetima u Černovcu, današnja Ukrajina, i u Gracu, po čemu je takođe bio poznat među stručnjacima. Država u kojoj je živeo, a to je bila Austro-Ugarska, doživela je poraz u Prvom svetskom ratu, a Jozef Schumpeter je bio na mestu austrijskog ministra finansija, što nije bilo nimalo zahvalno. Dakle, ekonomska situacija u Austro-Ugarskoj bila je po prirodi stvari nestabilna. Ekonomiji je pretila inflacija. Schumpeter je bio direktor jedne male banke u Austriji koja je bankrotirala 1924. godine. 7 godina je predavao u Bonu, a zbog prodora nacizma u Nemačku iselio se i otišao da predaje na Harvardski univerzitet. Ima veoma bogatu bibliografiju objavljenih radova, inače zalagao se za razvoj kapitalizma kroz preduzetničke inovacije. Pomenuću samo neka od njegovih dela. To su Kapitalizam, socijalizam i demokratija, veoma prevođeno delo, zatim Teorija privrednog razvoja, Istorija ekonomske analize, koja je višetomno delo i takođe je prevođeno. Moram da kažem da je Jozef Schumpeter bio veliki poštovalac Karla Marksa, inače Schumpeter nije bio ubeđen da kapitalizam može da preživi. Za razliku od Marksa, Schumpeter nije video ništa nemoralno u stvaranju profita. Tvorac je i teorije privrednog razvoja. A jedan od njegovih ključnih doprinosa jeste teorija kreativne destrukcije. Dakle, sadašnji proizvodi zamenjuju se bolji, progresivniji. On je naprosto bio kritičar kapitalizma, ali stvaralački kritičar. On je spoznao pravu prirodu kapitalizma, iako nije verovao da kapitalizam može da opstane, učinio je sa svoje strane sve da pruži dobronamerne i kreativne sugestije, da skreće pažnju na prave stvari svojedobno. Dakle, on je razvoj kapitalizma sagledavao kroz preduzetničke inovacije. Živeo je u jedno teško doba, o kome smo mi već govorili pod svodom naše biblioteke. To je doba velike depresije u Sjedinjenim američkim državama. Kada je bez zaposlenja bilo između 15 i 17 miliona ljudi, oni su se na izborima masovno izjasnili za Franklina Roosevelta. Taj čovjek je mnogo doprineo
da se sa sindikatima razgovara drugačije. On je, zahvaljujući seriji uspešnih projekata njegovih ljudi, mislim na one ekonomske stručnjake koji su bili jaki, koji su bili talentovani, koji su bili prodorni, čuveni profesori univerziteta i stali sa Rooseveltom pod isti kišobran. Dakle, zahvaljujući tim ljudima, čitava serija uspešnih projekata je ostvarivana u Sjedinjenim Američkim Državama, te su se zapošljavali i ljudi bez kvalifikacija i sa kvalifikacijama i visoko obrazovani ljudi, učitelji, umetnici i tako dalje. Pred početak Drugog svetskog rata SAD su doživele punu zaposlenost. Ja moram da kažem da je John Maynard Keynes vršnjak Jozefa Šumpetera. On je ipak bio oprezniji koristeći svoj rečnik i ekonomsku terminologiju. Nije verovao u neuspeh kapitalizma. On je verovao dakle da kapitalizam može da opstane, ali da svoju prirodu promeni i svojim teorijskim delom u tom pravcu je išao, ostao i opstao. Državni kapitalizam je nastao tako što su eksperti poštovali i rukovodili se mišlju Jozefa Šumpetera, a sugestije koje je on preko svojih studenata upućivao, slušao je rado i predsednik Franklin Delano Roosevelt. Izborni rezultat jači od metkova. To je poznati citat profesora Jozefa Šumpetera. U akademskom bibliotekarstvu Srbije u uzajamnoj bazi podataka COBIS Plus ima radova Jozefa Šumpetera i radova o njemu. Na engleskom ih je 19 od ukupno 43, na srpskom 11, na nemačkom 5, na hrvatskom 6, francuskom jedna referenca i na španskom jedna. To da je najviše njegovih dela u akademskom bibliotekarstvu Srbije na engleskom, to je ohrabrujuće, ali i bilo je za očekivati s obzirom da je žive u SAD-u i da je engleski vodeći svetski jezik. Pretražila sam portal evropskih ETS-a DART, one su u slobodnom pristupu u full tekstu, to znamo, i pronašla sam 20 referenci o Jozefu Šumpeteru. Dakle, to su elektronske teze u full tekstu ili bi tako makar trebalo da bude. Naime, dešava se u praksi da postoji u DART-u zapis, a da nema doktorata u kompletnom tekstu, no to su sad drugi problemi i druga pitanja. Znači, u Holandiji je odbranjeno 6 teza o Jozefu Šumpeteru, u Francuskoj 3, u Nemačkoj 3 i tako redom. Da bacimo malo pogled na fond Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković, koja nema ni blizu toliko koliko je Jozef Šumpeter objavio. Dakle, ovo je sken naslovne strane njegovog poznatog dela Kapitalizam, socijalizam i demokratija. Ja moram da kažem da je njegovo delo zaista impozantno. Može se uporediti sa Sigmundom Freudom u psihoanalizi. Neki ga porede sa Charlesom Darwinom u biologiji, eto toliko je njegovo ime važno. Ovo je sken naslovne strane teorija privrednog razvoja, kao što vidite oba ta ključna njegova dela prevedena su na srpski, povijest ekonomske analize na hrvatski. Sva ta dela rađena su u smislu stručne obrade bibliotečke građe na autentičan način, dakle sa delom u rukama. Reference su sastavljane u skladu sa međunarodnim standardima za bibliografski opis bibliotečke građe koje je svojevremeno IFLA usvojila. Nekoliko bibliografskih opisa sam ovde dala, kao što vidite, istorija ekonomske analize i na nemačkom.
Preduzetnička inovacija nastaje prema Šumpeteru ne samo tako što se koriste inovacije nastale izvan samog preduzeća, nego i inovacije u samom preduzeću, a u smislu promena u organizaciji i tehnologiji. Šumpeter je imao povoljno mišljenje o nastojanjima preduzetnika da postignu monopol. I smatrao je da oni tada najbolje rade. Nisu svi monopoli isti. Inače, predsednik Roosevelt je imao svojevremeno dosta problema boreći se protiv monopola. Imao je problem da ih natera da poštuju prava radnika, da poštuju reč sindikata. Dakle, Jozef Šumpeter bio je svestran ekonomista koji je iza sebe ostavio vrlo obiman stvaralački opus. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, a sada bih zamolila profesora Petra Đukića da se osvrne na ovu moju izložbu i da kaže šta misli o Jozefu Šumpeteru, o njegovoj ekonomskoj misli u kontekstu savremenih tendencija u svetskoj ekonomiji. Izvolite, profesor. Hvala. Hvala Vesna što ste me tako lepo najavili, što ste me pozvali da budem vaš gost i što ste mi poverili da pišem recenziju za ovaj vaš lepi prilog koji ste nazvali katalogom za izložbu, a to je u stvari jedan poduži esej koji zaslužuje malo veću pažnju, jer to je istraživački esej. I hvala vam što ste došli danas poslušate. Ja mislim da ovo što vi radite i radi čega me Vesna pozvala ovde zaslužuje možda i širu društvenu pažnju nego što to izgleda po broju posetilaca, ali mi zajedno sa vama valjda tek otvaramo ovo o čemu treba da se raspravlja, da se dolazi, da se gleda ta izložba i iznad svega da se čita. Ja vidim ovo pre svega kao jedan projekat da se ljudi vrate čitanju. Danas veliki broj korisnika razno raznih informacija pregleda informacije. Znači, da li se informacija može gledati? Može. Ako vizualno to posmatrate, pa sad klikćete negde tamo na nešto, postoji neka izraz klikomanija ili klikonomija, tako dalje, to je između ostalog zasenilo na neki način danas čitanje i ovo nije nikakva kritika modernih informatičkih tehnologija, nego je samo konstatacija da se ide iz jedne krajnosti u drugu. U vreme Jozefa Šumpetera i ostalih klasika ekonomske misli i onih iz 18. 19. i 20. veka, o kojima Vesna piše, a i onih potonjih, bilo je normalno čitati u što većoj meri i vraćati se nečemu. Danas se dešava da se doktorske disertacije iz gotovo svih nauka, pa i iz ekonomskih nauka, pišu na osnovu nekog užeg polja analize koje se dobro prouči, pa se onda postavi matematički model, pa se onda naprave neki parametri promena, recimo na tržištu, koji su u korelaciji sa nekim promenama u društvu i napravi se odlična doktorska disertacija bez potrebe da se čita i Keynes, i Schumpeter, i Smith, i Ricardo, i Marx. Tako da mi na neki način, Vesna je to prihvatila, zahvaljujući između ostalog i ovoj instituciji u kojoj radi, koja ima slavnu prošlost, ja se nadam još bolju budućnost. Mi svi na neki način vapimo za knjigom, za čitanjem, za studiranjem, za promišljanjem iz one knjiške literature i ovo je hram knjige kojom ja imam zadovoljstvo uvek govorim. Imam to zadovoljstvo da mogu da poručim svim onima koji će doći tu i možda nešto preuzeti, makar i preko ovog kratkog predavanja, da se vraćamo svi knjizi i da se vraćamo teoriji. Nije u pitanju samo promena koja je nastaje od danas do sutra, nego u pitanju jedan dugoročni tok. Ekonomska misao nema samo one klasike i tako dalje koje smo mi učili, ne da, Smith, Ricardo, nego ima i one prethodnike
kao što su recimo neki Richard Cantillon, koji je još 1730. godine napisao prvu divnu studiju o preduzetništvu. Pominjem naravno preduzetništvo, ili posle toga jedan Francuz krajem 18. veka ili početkom 19. napravio esej o preduzetništvu, Jean-Baptiste C., pa onda posle je to Schumpeter, i Marx je pisao preduzetništvo po svoj način, pa Peter Drucker ili Drucker, pa onda i mnogi drugi. I eto mi ponovo se vraćamo u preduzetništvo zahvaljujući tim teorijama. Nije sve to onakav kakav nam se čini samo iz pogleda na sadašnjost. I zato, eto, uživam da pričamo o nečemu što bi trebalo našu pažnju da vrati ka knjizi i ka izvornoj teorijskoj literaturi, a ne samo nekoj, da kažem, dnevnoj, praktičnoj, nekim promenom u skladu sa nekim. Imate danas i Nobelovce koji će dobiti nagradu za Nobelovu nagradu za neka područja analize, koji su u poslovnom obrazovanju fizičari, biolozi ili tako dalje, i koji uđu u neku oblast i naprave jedan dobar rad. Ali tu nekako nešto fali po meni. I jako je dobro da ovako nešto nastavi. E sad, odmah se vraćam da iskoristim vreme, ono što je predmet današnje analize. Vesna je uradila dobru stvar, vi pomožete kao institucija, i ovde se mi vraćamo na neki spoj nekih pristupa, spoj modela, načina promišljanja, medija, ako ćete. Izložba je vizualna medija, je li tako? Pozovete nekog umetnika, ona pokaže svoje slike, onda na toj izložbi imate i nekog muzičara koji vam nešto odsvira, pa imate neku diskusiju, pa imate istoričara umetnosti koji malo protumačite slike, na kraju imate posmatrače koji nešto pitaju tim slikama i na kraju ih kupuju. Ovde je nešto slično, vi ste povezali ove medije, dakle vizualni mediji, mi gledamo, istovremeno gledamo književnost i umetnost, mi gledamo ekonomsku teoriju, hvala Bogu. Zašto hvala Bogu što je gledamo i što poručujemo i na ovaj način popularnim publikacijama? Zato što je ekonomska literatura po definiciji dosadna. To mogu da vam kažem objektivno, jer sam se bavio i nekim drugim područjima rada i pisao i neke druge knjige, ne samo ekonomske, i pokušavao sve stvari da posmatram sa šireg nekog društvenog stanovišta, da ekonomska literatura nije samo za ekonomiste, i obrnuto, da ekonomisti ne treba da čitaju samo ekonomsku literaturu, već i drugu literaturu, i to nam je na najbolji način pokazao Jozef Schumpeter. Ako je austrijski profesor, izvanredan, dakle, publicista koji je ušao u mnogobrojne druge društvene nauke, u tom vremenu nije mogao, dakle, da se bavi nečim što bi bio opšte društveni ili, kako mi danas kažemo, održivi razvoj, to ne znači da on nije bio to čemu mi danas težimo. Mi danas govorimo o uticaju kulture na privredni razvoj, o uticaju politike institucija, prava na privredni razvoj, uticaj životne sredine i prirodnih resursa i njihovog stanja, ako ćete inženjerstva, novih tehnologija, on to u tom svom momentu nije moglo da sagleda na taj način, jer to nije bilo tako aktualno, ali je izvanredno sagledao uticaj novih tehnologija i kreatora novih tehnoloških rešenja, organizacionih rešenja i drugih inovacija, kako vam to govorio, i on je faktički definisao to, taj prvu polaznu tezu. Da bi se nešto promenilo na bolje, mora nešto prethodno da se uzburka, da se dezorganizuje, da se ruši. I tako je preduzetništvo prepoznao kao faktor koji se postojeća struktura ruši, destabilizuje, dezorganizuje da bi nastala neka nova organizacija. A onda je primetio jedan trend koji su mnogi primetili pre toga u 20. veku, to je ukrupnjavanje, pretvaranje malih preduzeća, objedinjavanje u velika preduzeća. Njemu se to na neki način svidelo, jer je primetio da je tu ogromna tehnološka i organizacijona moć kod tih velikih struktura u kojima vlada, da kažem, kao dominantan faktor management, a ne preduzetništvo, koje je po definiciji vezano za inovacije, i da je to možda dobro zato što će smanjivati troškove i zato što će možda nametati tu neku veliku moć tih velikih kompanija koje, iako dospeju do pozicije monopola, neće biti dobro jer će mnogo više ulagati.
To je s jedne strane bilo dobro, ali s druge strane i veoma loše, što je prepoznato ne samo u američkoj praksi, počeo je do 1888. od prvog akta preko 1914. nego u celom svetu danas imate antimonopolsko zakonodavstvo. Ja to moram da podvučem, jer sam bio 4 godine u članstvu Komisije za zaštitu konkurencije, njenog saveta, dok je imala ovde pionirsku nekakvu ulogu i dok je bila nezavisna, to mogu objektivno da vam kažem, od 2006. do 2010. Koliko smo radili, kako smo znali, bili smo nezavisni. E sada više toga nema, jer nemate samostalne institucije, autentične institucije, jer su one prilično instrumentalizovane. E sad, kuda to vodi dalje? Da li je to u vezi sa ovim Šumpeterovim? Izgleda da jeste. Nešto kad nadrasta, bilo kakva moć, ili kompanijska, ili društvena, ili jedne partije, jedan monopol, onda se to pretvara u kontrolu svega, pa i konkurencije. Na neki način vi ne primitite kad to destimuliše konkurenciju. Naprimer, jedan samo jutrašnji podatak. Kaže, za poslednje 3 godine državni revizor je konstatovao da se ukupni javni rashodi koji se evidentiraju kao javne nabavke. Zamislite, ono što država troši, to su javne nabavke. I javna usluga je javna nabavka. Sve je javna nabavka. Da su uznapredovali do toj mere da se troši u poslednjih 3 godine neki 700-800 miliona evra više nego što je ranije. Pa zamislite, kad imate toliku ogromnu moć, pa kako ne biste oboleli od one iste bolesti za koju ste optuživali vaše prethodne političke protivnike, govoreći da su zloupotrebili državne pare, da tu ima korupcije i sve kao ostalo. E, naravno, tako je bilo i sa ovim velikim kompanijama, Šumpeterovo vreme, one su se polako pretvarale, mnoge od njih u parazite, i tu je na neki način došlo glave i onom obliku kapitalizma koji smo mi zvali, ne znam, monopolski ili korporacijski, tako pa se kapitalizam, odnosno ukupni taj tržišni sistem, što mogu da kažem. I socijalistički i kapitalistički tržišni sistem, jer je Tinbergen 60. godina prvi jedan faktički holandski autor rekao, pa ovo je neodrživo, ova podela. Kapitalizam treba da se socijalizuje, a socijalizam da se kapitalizuje. Postojali su ti trendovi, mi u Jugoslaviji znamo dobro šta je to značilo, i na taj način da se uvede konkurencija koja je dobro došla i za tehnološki progres i za međunarodnu saradnju, pa boga mi i ovo što se danas u dobroj meri ispoljilo potpuno suprotno, a to je globalizacija i deglobalizacija. Uvijek sam tvrdio da globalizacija ima mnogo loših stvari, ali ima mnogo više dobrih stvari koje vam možda postakne. Da nije bilo globalizacije, ne bi Vasco da Gama oplovio Afriku, ne bi onaj Marco Polo proveo 14 godina u Kini i upoznao taj svet, ne bi bilo trećeg otkrića Amerike i već kojih drugih projekata, da se svet objedini, da počne koristiti jedan drugi. Naravno, ima to mnogo loših stvari, neko možda ima i tu tezu da je bolje da nije otkrivena Amerika, ne znam čega. Meni je uvijek bolje da se zna što više o svetu i da se sve povezuje. I sad vidimo u trendu deglobalizacije do čega mi možemo doći. Možemo dospjeti do užasnih posljedica. Vraćamo se odmah Šumpeteru i kažemo da me on oduševio između ostalog što čovjek je i ekonomista, i sociolog, i politikolog, i psiholog. Vraćamo se na austrijsko nasljeđe, pa možemo da kažemo da nije čudo što je ta velika trojka ili četvorka, sasvim svejedno, Ben Bamberg, von Mises, zatim koga je još, da, Šumpeter je nastao posle, prosto preuzeo tu fantastičnu misl, da je to sve nastalo u Austriji. Austrija je gubitnička zemlja iz Prvog svjetskog rata. Ali vidite, vi u Austriji nemate danas neke ideje da se ponovo vrati Austro-Ugarsko carstvo, koje je zauzimalo pola Evrope. Zašto? Pa ljudi dobro žive. Ljudi su vidjeli da se može živjeti u maloj zemlji, 8 miliona ljudi koje je bilo do skora isto kao i Srbija. Mi smo se patimo od depopulacije, oni su na neki način vidjeli da se može i uvesti radna snaga, tako ima mnogo naših ljudi, Hrvata, Bošnjaka, ništa im ne smeta. Pola Beča je to se govori i srpski, i hrvatski, i nemački. I iskreno da vam kažem, u onom svemu što sam doživeo putujući po raznoraznim zemljama ovde u okolini, meni su nekako po mentalitetu nisu mi najbliskiji nama, nego nekako najnormalniji Austrijanci.
Zašto to, ja ne znam, mislim da ima mnogo duše u onome što oni rade i što osjećaju i da su svikli prosto na komunikaciju sa nama Balkancima, bez obzira na sve istorije, na ovaj, onaj atentat i tako nesrećni i sve ostalo. Mi moramo tu da gradimo nešto što proističe iz one kulture, tog kulturne interakcije koja je uticala i na jedno ovaj, fantastično uticalo dobro, mislim na ovu bečku kulturu i obrazovanje, na jednom Teslu, na jednom Milankovića i, ovaj, i na druge naše, Vuka Karadžića, ostalo sve druge intelektualce u Srbiji i na Balkanu. I zato se meni čini ovo skretanje pažnje na Jozefa Šumpetera, jednog Austrijanca koji je fantastično pisao o društvenom privrednom razvoju, pa je kulturnom razvoju jednim odličnim potezom ove biblioteke i ja bih zaista bio pun sreće da se veliki broj studenata koji će, nadam se, i kolega nastavnika i drugih interesenata, ne samo ekonomista, nego pre svega onih teoretičara društvenog razvoja, da se vraća ovim klasicima i da vidi da nije sve počelo od juče ili prekjuče od nekih najnovijih Nobelovih laureata koji su dokazali neki detalj, recimo na finansijskom tržištu. Evo, hvala Vesna još jednom. Ovaj, hvala i vama, profesore. Odličan je katalog, preporučujem ga i za čitanje i za gledanje. Vrlo je lepo i korisno čuti vaša izlaganja. Spomenuli ste Nobelovce, Jozef Šumpeter nije bio Nobelovac, ali vredi reći da je jedan od njegovih studenta, to je Paul Samuelson, dobio Nobelovu nagradu kao vrhunski ekonomski analitičar. Ja bih sad zamolila profesora Dejana Molnara da uzme reč. Hvala, Vesna. Pa ja najpre da se zahvalim na pozivu za učešće u ovom projektu, još jednom gde sam zajedno sa Vesnom Župom i profesorom Petrom Đukićem sarađivao na izradi ovog kataloga ulozi recenzenta. Nedavno smo imali prethodnu izložbu koja je bila posvećena predsedniku Rooseveltu. Ovaj 11. po redu katalog koji nama priređuje Vesna Župan je izuzetno vredan, kao što smo čuli već od profesora Đukića. Ja namerno podlačim tu cifru od 11. To je, kako me upoznala Vesna, njena 10. samostalna izložba i katalog prateći. Ukupno je priredila 11. Ističem iz tog razloga što za nas ekonomiste je ovako jedna forma, moram reći, nestandardna. Za neke priče o ekonomskim temama, problemima, ličnostima, naučnicima, tako dalje. Profesor je dao svoje zapažanje kakva je ekonomska literatura i građa i činjenica je da mi o tim znamenitim ljudima, ljudima koji su dali odgovarajući doprinos, uglavnom učimo na početnim godinama studija, najčešće prvoj godini, zavisnosti od studijskih programa, uvod u ekonomsku misao, razvoj ekonomske misli, doktrine i tako dalje, kako se već taj predmet zove, gde izučavamo razne pravce u izučavanju ekonomije. Tu je nezaobilazno ime profesora Jozefa Šumpetera, ali tu se uglavnom po tim lekcijama govori u čemu su oni dali neki svoj doprinos, gde su unapredili teoriju koju su zatekli u svom delovanju i tako dalje. Ali zapravo čini mi se kroz takve tekstove uopšte ne saznaje ono što je važno i za život i za delovanje. A to je mnogo nekih drugih okolnosti i važnih stvari. Koje su okolnosti u kojima su oni delovali? Kakvi su bili privatno? Šta ih je motivisalo ili inspirisalo na rad? Na pravac kojim su pripadali i tako dalje. Da bismo razumeli sve to, pogotovo za ekonomiste, mislim da je to važno. U ekonomiji, ekonomija je društvena nauka, stohastička. Mi volimo da učimo studente da tu ima nekih pravila, zakonitosti i tako dalje. Ima ih, ali samo promenite jednu stvar u svemu tome ili jednu pretpostavku, ishodi i procese će biti drugačiji. I upravo zato govorimo, u ekonomiji nema konačnih istina. Svaki ekonomista, hteo to da priznaje ili ne, ima neku svoju ideološku ubeđenje, ideološku pozadinu, na osnovu čega kreira i svoje stavove u toj sferi, a to je ekonomija, privreda, privređivanje i tako dalje.
Tako da, u tom smislu ja smatram da je ovo izuzetno važno, vredno i pažnje i dalje distribucije i upoznavanja šire javnosti i studenata i nastavnika sa ovim što je naša koleginica Vesna Župan i autorka i ovog kataloga ovde priredila. Metodološki je to jako lepo uređeno, ako niste pogledali, verujem da jeste, pogledat ćete. Dakle, ima tu i istorije života samog autora, njegove misli o nekim temama, šta su drugi mislili o njemu, nešto iz njegovog privatnog života, spisak njegovih referenci, kao što ste videli slike tih knjiga, njegov potpis, kako izgleda original i tako dalje. Zašto takođe sad ovo pominjem i mislim da je važno? Pričamo o preduzetništvu, o inovacijama, o kreativnoj destrukciji, što je zapravo otvoreno na prostoru Jozefa Šumpetera i tako dalje. A šta je u srži svega toga? Pa inspiracija i motivacija osoba ili nekog pokreta ili neke grupe ljudi. Često smo mi zarobljeni baš zato što ne uspevamo da otključamo svoju energiju, svoju motivaciju itd. Mislim da ovi katalozi koje priređuje koleginica Župan upravo kod jednog broja ljudi mogu da učine to, da ih ohrabre, da im pokažu da je moguće, da im pokažu da i u okolnostima koje nisu bila naklonjena, čuli smo i znamo da u periodu u kojem je profesor Jozef Šumpeter živao je bilo jedno jako izazovno i teško vreme. Da i u takvim okolnostima mogu da se izrade zaista velikani i u oblasti ekonomije, ali i u drugim oblastima. On je bio savremenik, čuli smo Johna Maynarda Keynesa, čuvenog ekonomista i njegov vršnjak, ali takođe Nikola Tesla, Agate Kristi, predsednika Roosevelta i tako dalje, o kojima mi danas čitamo i pišemo. I možemo pronaći verovatno brojne odgovore na pitanja i brojna pitanja s kojima se danas susrećemo. Mi takođe danas živimo jedno izazovno vreme. Ne zna se šta će biti, jel tako, imali smo pandemiju koronavirusa, imamo geopolitička preverenja koje su povezane, čini mi se sve što je profesor govorio, a to je jedno proces deglobalizacije, krize, kapitalizma i tako dalje, da ne širim priču, ali brojne su pitanja pred nama, gde tražiti odgovore, pa možda i u klasičnoj literaturi. Mi se retko pitamo šta mi zapravo znamo. Šta je to pa novo u poslednjih 150 godina u, recimo, ekonomskoj nauci? Ako pogledamo sve te radove, literaturu i knjige, vidjet ćemo da toga baš i nema previše, da treba da se vratimo nekim osnovnim postulatima i pravcima. Znate za onu čuvenu izreku, tako, gde se izgubila mudrost? Izgubila se u znanju. Gde se izgubilo znanje? Izgubilo se u informaciji. A gde se izgubila informacija? Izgubila se u spinovanju. A mi smo danas u sferi spinovanja. I ako pogledamo gde je to, a gde je mudrost, bez koje je teško da ćemo izaći iz situacije u kojoj se kao čovečanstvo nalazimo, to je jedna jako velika distanca koju na način na koji mi danas učimo, delujemo, bitišemo i tako dalje, nije lako prevazići tu distancu. Meni se tako čini, ne mora da znači da sam u pravu, ali tako mi se čini. Takođe, iz ovog kataloga koji je Vesna Župan priredila, jako interesantne stvari mogu da se zapaze i zvuku određeni zaključci. Mi ekonomisti mislimo da smo važni, da kako ekonomska literatura ili neki ekonomista ili neki ekonomski savjetnik kaže, tako treba da bude. A zapravo odlučuje politika i oni koji donose odluke, a ne neki izuzetno talentovani ekonomski savjetnik, mudar, sposoban i tako dalje. Šta zaključujemo? Vršnjak i savremenik Šumpeter i Keynes. Ali ćete pronaći upravo u redovima ovog kataloga da je Keynes ispao neko koji je, bez obzira što ima manje teorijskog znanja i svega ostalog, zahvaljujući poziciji i tome da je bio značajna politička ličnost, zapravo i svoj pravac uspeo da utemelji u ekonomskoj literaturi, taj keynesijanizam, pa novi keynesijanizam i tako dalje. Šumpeter, koliko god bio veliki, ispada da je malo u senci svega toga. Naravno, on je nastavio da deluje i kroz onoga što je za nas nastavnike važno, to je naučni podmladak. Pa evo, čuli smo i čuveni Paul Samuelson, koji je danas nezaobilazna literatura na svim svetskim univerzitetima, je zapravo đak Jozefa Šumpetera i to je svakako njegovo važno nasleđe. Ali takođe što moramo da shvatimo, pogotovo ovo izazovne vremena, to je da znanje i naši talenti i naše sposobnosti samo u jednoj meri opredeljuju naše uspehe i ishode. Barem u tolikoj meri ih opredeljuju i okolnosti u kojima se nalazimo
i to kako ćemo se, zahvaljujući znanju, talentima koje imamo, uspeti da se snađemo u tim okolnostima. I to su zapravo ovaj, veliki ovaj, izazovi. U vremenu u kojem živimo, brzo se živi, čini mi se da ne stižemo da razmišljamo o tim važnim stvarima, a upravo nas ovaj katalog iskustva tih ljudi, vremena u kojem su živeli i onoga što su oni znali tada, zapravo može ovaj, navesti na dobar put ili dobar trag kojim putem treba da razmišljamo, da analiziramo sebe, okruženje i društvo, ne bismo li možda neke ispravnije aktivnosti, mere ovaj, donosili u ovo ovaj, izuzetno teško vreme. Tako da ovaj katalog doživljavam i kao nešto vrlo, vrlo poučno i kažem, nadam se, inspirativno i za neke mlade ljude i buduće generacije. I danas, jel tako, ovaj, je kreativnost, kreativna ekonomija izuzetno važna, preduzetnička inicijativa, evo danas kad smo imali pandemiju, pa koronu, pa evo zatvaranje sada sveta u neke blokovske i tako dalje, traže se novi izvori razvoja, rasta, okrećemo se ka sebi, ka sopstvenim endogenim resursima, potencijalima, znanjima i sve to ono o čemu je i profesor Schumpeter, jel tako, još davno ovaj, u svojim teorijskim radovima kao osnovna ideja ovaj, pisao. Tako da, u tom smislu, zapravo ovaj, je ovo po meni ovaj, veoma korisno i ističem na kraju, ne bih ovaj, duže više bi se ostavio za neki ovaj, možda razgovor, razmenu mišljenja, ideja. Kažem, jako lepa forma, jako čini mi se ovaj, velika količina energije uložena da se to istraži i da se tako lepo sistematizuje ovaj, i predstavi. Da bi bilo inspirativno ovaj, i motivišuće za nas koji to čitamo i gledamo, a posebno kao ekonomista, naravno, ističem da bi u sferi ekonomije i nekih ljudi koji su ranije ovaj, delovali, znači nekih ovaj, ekonomista, velikih ljudi, trebalo i više njihove živote i njihovo delovanje na ovaj način predstavljati. Čini mi se da su pomalo ovaj, zapostavljeni, negovati tu kulturu sećanja i kulturu ovaj, prethodnih iskustava, ovaj, baš zato što ovaj, zapravo ništa ne počinje od nas. Hvala Bogu, profesor Bogu. Uvek je korisno čuti šta i profesor mlađe generacije misli, kako misli. Neko je spomenuo Nikolu Teslu, pa moram da primetim jednu sličnost između Nikole Tesle i Jozefa Schumpetera. Naime, i jedan i drugi su bili iz Austro-Ugrske. Kada je Nikola Tesla napustio svoju zemlju, Hrvatska je pripadala Austro-Ugrskoj. Lika je bila u sastavu Hrvatske, to jest Austro-Ugrske. Znači, obojica su se iselili u drugu državu i obojica su postigli velike rezultate, ali su svakako u svojoj duši nosili šarm svog regiona, pa i Jozef Schumpeter sigurno šarm tog podneblja iz koga je, a rođen je u Treštu u Moravskoj. Ja se zahvaljujem profesorima što su pronašli vremena za otvaranje ove izložbe, a i vama što ste došli da to otvaranje čujete i molim vas uzmite CD ko nema, zato sam i donela ove primerke. Hvala vam još jednom. Hvala.